Beograd, dvomilionski glavni grad Srbije i veliko drumsko i železničko čvorište jugoistočne Evrope, ima rastući obim saobraćaja koji zahteva infrastrukturu za brže, pouzdanije i bezbednije putovanje. Upravo takav zahtev uspešno je realizovan u srcu grada, na Trgu Slavija, saobraćajnoj žili kucavici srpske metropole. Nalazimo se na Trgu Slavija gde je kompanija Elnos izvodila radove na rekonstrukciji tramvajske i trolejbuske kontaktne mreže. Pored Trga Slavija projekat je obuhvatio i rekonstrukciju Bulevara Oslobođenja u dužini od 1 km, kao i rekonstrukciju ulice Rooseveltove i Mije Kovačevića u dužini od oko 1,5 km. Najveći izazov na ovom projektu bila je rekonstrukcija samog kružnog toka Slavija. Jer na njemu saobraćaju i tramvaj i trolejbus, što zbog ukrštanja u više tačaka dodatno komplikuje kontaktnu mrežu. Najteže je bilo kada smo istovremeno bili angažovani u 3 faze projekta na Trgu Slavija, Bulevaru Oslobođenja i Rooseveltovoj ulici. Radovi na kontaktnim mrežama su visokorizični, a ovde je situacija bila dodatno otežana jer se radilo pod naponom, uz odvijanje saobraćaja. Kapitalne rekonstrukcije ovakvog trga rade se jednom u 50 godina. Zbog toga je nova oprema koju smo ugradili poslednja reč tehnike, a neka rešenja primenjena su u Srbiji prvi put. Uz velike napore i odličnu koordinaciju svih učesnika u projektu, rekonstrukcija je završena u rekordnom roku od 175 dana. Rekonstruisani Trg Slavija, novi orijentir Beograda, kojim sada dnevno prođe dvostruko više pešaka i vozila nego ranije. Novom infrastrukturom poboljšan je način na koji živimo i putujemo. Beograd je dobio bolju tramvajsku i trolejbusku protočnost, uređene saobraćajne trake i kanalisane tokove, sa akcentom na većoj bezbednosti i boljoj koordinaciji u saobraćaju na čitavom potezu.